dragi moji, kao što vidite imam neke stare banane, mislim već su onako jako zrele, baš znam da su zdravije kad su ovako jako zrele, ali ove su baš prezrele, nema ko da ih pojede. Pa sam odlučila da napravim jedne kuglice i da vam pokažem onako zdrave kuglice sa ovim, kako se zove, sa koštunjavim voćem. Evo, za ovo će mi biti potrebno, kao što vidite, jako zrele banane, malo kokosa, malo ovog posnog ili veganskog keksa i za onako kad budem slagala kad budem slagala kuglice, onda imam ovdje, malo sam prepržila susama kao što vidite, lešnik isto preprženi i ovo je kokos, znači kokosovo brašno. Eto, sad možemo najprije banane da oljuštimo, da stavimo jednu plastiku, evo ovako. Ove su neke male, baš onako, ali su bio, baš su onako ekstra i ukus i sve, ali ne bi da mi propadnu. I onda rekao da napravim ja to pa da vam pokažem. Možda već ima to na internetu, možda ima slično, možda ne znam nija, ali ja ću da napravim ovako kako ja pravim. Eto, ajde vam ne dužim sad dok ljuštim banane pa se vidimo posle. Najprije što radim to je da iznjačim banane skroz onako kao pire krompir kad se pravi. Znači skroz se izgnječe. Evo sad kad smo dobro izgnječili, sad ćemo da dodamo keks unutra. Ja ću napisati dole ispod videa koliko sam ja upotrebila tog keksa posnog. I dodat ćemo još ovo kokosovo brašno unutra odmah. Tako da gustinu napravimo da možda se prave kuglice. U stvari to mi ne treba mera, nego samo onako da vidite kad možete napraviti kuglicu. Evo još je ovo mekano. Dodamo ovo sve. Evo ovako treba da bude masa. I sad ćemo to da stavimo u frižider da stoji malo da se onako stvrdne pa da lakše pravimo kuglice. Jedno nekih 15 do 20 minuta možda. I evo ga sad kad je odstojalo, sad ćemo ovako da napravimo otprilike tako neku mericu sa kašikicom. I onda ćemo unutra da stavimo, znači rekli smo ovo koštunjavo voće koje, znači možete da stavite što god vi želite, onako jednostavno da eto bude malo kao različito. Evo ja ću stavim jedan lešnik najprije ovdje ovako, umotam ga i onda napravimo kuglicu. Evo ovako, vidite kako ispadne lijepo kuglica i sad vi možete da uvaljate u što vi hoćete. Evo ovako, prvo ću da stavimo kokosovo brašno, evo tako. I stavimo na tanjir. Onda pravimo drugu. Evo ovako. Sad ne znam da baš ono ne moraju biti jednake, ali eto. Znači ovdje ćemo da stavimo sad recimo, evo ovako može ovaj indijski orah. Znači njega sad stavimo unutra. Onda opet uvaljamo, samo sam ovdje stavila malo manja, evo ova. I sa indijskim orahom ću da stavim, na primjer, ovaj prženi susam. Evo, stavimo prženi susam. To je isto jako zdravo, znate sami za kosti. Znači, ko ima problema sa kostima, jednostavno onako da se ne može kretati, puno bole ga noge i tako to, ruke, sve. Znači, stavite ovako susama i evo ga, vidite, kuglica. I onda idemo dalje. Znači, tako redom pravimo sve. Znači malo stavite orase, evo imamo i orase, možete da ga ovako, možete kako god vi hoćete. I onda stavimo isto unutra i pravimo kuglicu. Sad ja sve počela manje i manje. Evo ga, evo ovako. I ovo ćemo da stavimo u prženi lešnik. Evo. Tako da bude sve različito, ko kakve voli neka tako jede. Unutra neka bude iznenađenje jer ne zna šta će ga naći unutra. I eto, ovo kad napravimo znači sve, onda ćemo da stavimo u frižider da odstoji do sutra.
A možete ga odmah jesti, naravno. I ovo vam je baš onako za iznenadne goste kad hoće da dođe neko. Evo vidite kako izgleda. Evo ja ću vam sad pokazati kako sam ja napravila samo ova 3. I onda ćete, dalje ću da nastavim da ne stignem sve. Evo vidite kako izgleda. I onda su lepe. Je, baš su ekstra. Tako da smo banane potrošili, one što su bile stare i napravimo lepe kolačiće za iznenadne goste i tako to. A i za svoje ukućanje naravno. A može da bude sad i praznične, pošto dolaze sad praznici, najprije dolazi katolički Božić, pa dolazi Nova godina, pa pravoslavni Božić i tako da, znači samo kolače da se jedu i to je to. Eto, ajde onda se vidimo posle. I evo, dragi moji, moje kuglice su gotove. Evo, možete da vidite kako izgledaju. Promenila sam tanjir, pošto već imam u onom zelenom, ja mislim 2 ili 3 puta kuglice, pa da ne mislite da su to iste. Znači, sve su različite, ali su u onom zelenom tanjiru što ja imam onako. Evo, vidite kako sad lepo izgledaju. Ovaj jedan zadnji, još jedan, u stvari 2 sam stavila onako, sve sam pomešala zajedno kad mi je ostalo nakon onim, znači da uvijam u kokos, u kako se zove, uprženi lešnik i ususam, tako da sam 2 napravila sa sva 3 ta sastojka. Vidite kako samo lepo izgledaju. Vidite. I to je stvarno, brzo se napravi, vidjeli ste sami, tako se lako i brzo napravi, a ekstra ukus i zdravo, što je najvažnije. Eto, dragi moji, ovo neka bude i za novogodišnji, i za božićne, možete da napravite, možete kad god vi želite, znači toliko se lako napraviti. Ja sam imala viška banana i sa viškom banana sam to napravila, da mi ne bi propale. Ja sam uradila ovo. Eto, ljubim vas puno i pozivam do sljedećeg puta. A ovaj ostatak što vam je ovako ostane, pošto sam ja to i ovako imala na stolu, ja to uvijek ovako ponekad grickam. Eto, to uzmete i ostavite ponovo na sto i onda grickate kad vam se nešto jede. Eto, čao i ljubim vas puno, puno.